mi najčešće tome na koga smo se naljutili kažemo baš si magare. A koliko je to plemenita životinja u stvari, pokazat će nam starija vaspitna grupa iz Varvarina u predstavi Magare i također će izvesti pokretnu igru pravila uz pomoć vaspitačica Biljane Krstić i Snežane Vidojević. Izvolite. Dena Milena. Dena je na pravi. Prave pravce. Crni Mile, kako ćemo dete
plaću. Znam samo kako brinem, kako da ti ove uši skinem. Šta je ovo, ne razumem? Dušo moja, oko moje, pile moje. Da znaš samo kako si nas uplašila. Strašno si nas uplašila, prase jedno. Ovco je. Mame, tate, mi smo vas te najveće blago i treba da znate decu ne gredite čak i kada se inate. Nama je potrebna ljubav i neka lepa reč. Nadamo se da vas je to me naučio na skeć. Kao što reče Gete, najveći čovjek uvek ostaje dete. Mama ti napiši, mnogo smo učini, moramo biti tiši.